Paukovo delo, Desanka Maksimović. Slušam ptičije reči koračajući kroz šumu, uskom kozijom putanjom, sve strmijom i tanjom, kad paukova mreža put mi na jednom prepreči. Sred mreže raskoračen pauk gazdinski stao kao seljak na njivi koji je uzorao. Mogla sam pokretom ruku zderati to pletivo, svu paukovu muku smrsiti u klupče sivo, ali mi beše žao. Udarih šumom levo kroz duboku čestu svežu. Ko zna šta je pauk snivao dokle je pleo mrežu? I on je možda srce u tanane niti preo, u mrežu ga stvorio svega. Obazirem se još jednom iza granja na njega. Vidim kako i on za mnom se obazreo.